Za više od 30 ljudi nisu dozvoljena okupljanja izuzev za kulturna dešavanja u okviru kojih je dozvoljeno 500 posetilaca uz razmak između sedišta od metar i po, nošanje zaštitnih maski i obaveznu dezinfekciju. Ove nedelje očekuje se početak rada bioskopa. Biće i naša sala prilagođena određenom broju korisnika koji ne može biti 400 koliko inače ima pozorišna sala u Staroj Pazovi, pozorišno bioskopska, i u drugim mestima također će biti smanjen kapacitet. Naš neki proračun je da da bi ispoštovali sve te mere, da otprilike do 150 mesta ćemo moći da obezbedimo po programu u saradnji sa distributerima. Pokušavamo da i mi obezbedimo cenu karte koja je, možda su naši sugrađani čuli, u Beogradu 100 dinara. Znači, ne zavisi samo od nas, zavisi malo od distributera, da li će prihvatiti da van Beograda se ta cena karte prihvati. Mislim da bi bilo dobro da počastimo publiku i da na određeni način je vratimo u bioskope. Kafići i restorani u buduće radnim danima mogu da rade do ponoći, a vikendom do 1 sat, dok oni koji nemaju otvorenu baštu mogu biti otvoreni do 23 sata, a to radno vreme odnosi se i na kladionice. Uobičajen red vožnje uspostavljen je početkom ovog meseca, tako da su za javni prevoz i dalje na snazi navedene mere. Naši vozači su dužni da nose zaštitnu opremu, oni ih nose naravno. Autobus se dva puta dezinfikuju u toku noći kada su svi u garaži i jednom dolaze svi autobusi na pauzu u garažu zbog dezinfekcije. To mi striktno se pridržavamo, nećemo tu uopšte kad je bezbednost naših putnika i zdravlja, nećemo tu da improvizujemo, niti smemo, niti hoćemo. Na sportskim dešavanjima i dalje neće biti publike, dok se treninzi, utakmice i ostale aktivnosti klubova odvijaju u okviru propisanih mera prevencije. Inače, na sahranama može prisustvovati maksimalno 30 osoba uz propisanu distancu. Sprovođenje ovih mera kontrolisaće Odeljenje za inspekcijske poslove i komunalne delatnosti opštinske uprave u saradnji sa nadležnim državnim organima.